Svojstveno je svakom čoveku, najveći strah je smrt. Svi zapravo se najviše plaše smrti. Kad čovek uspe da se izbori sa tim strahom, on se više ne plaši ničega. A sa tim strahom čovek može da se izbori kada voli nekog više od sebe. Ja sam Dario Kesegi i pre nego što umrem želim da budem najbolja verzija sebe. Ja sam Gordana Drinić i pre nego što umrem želim da pomazim jednog psa u svakoj državi. Ima neki citat koji je, ne znam kako tačno ide, ali glavna fora je da pakao na zemlji je da upoznaš sebe koji je iskoristio pun potencijal. Znači da možeš da vidiš sebe drugog Darija koji je ono sve dao od sebe, uvek bio najbolji i da vidiš kakav je on osoba i kako si ti u stvari. A kad ti u stvari nisi osoba. Ja želim da budem što bliži toj osobi. Ja sam u više država naš u svom životu i skontala sam da su u različitim državima različiti kerovi. Drugačiji su, brate. Turskoj su debeli. Turskoj su debeli i ogromni, u Grčkoj su isto debeli i ogromni. I hoću da, na primjer, poznam nekog kera iz Nemačke i onda mu kažem sedi, ali na Nemačkom mu bude nešto i on sedne. Kao što ste čuli, to su Goca i Dario. U proseku imaju 25 godina. I ovo je prvi dan posle mesec dana da su zajedno napustili stan. A ja sam Aleksandar Roman, 17-struki nacionalni šampion u biciklizmu, ajde Roman, ajde! Profesionalni rally vozač i strastveni maratonac. Pogledajte moj početak u biciklizmu. Presmešno. A ovo sam ja sada, nego verovatno se pitate zašto sam ja narator ove priče. Ali obećavam, imaće smisla kasnije. Njihova priča počinje time što je Dario skršio svoje koleno pre mesec dana na skijanju. Mesec dana je visio po stanu, igrajući igrice ili gledajući serije. Sa njim je blejala i Goca. Ona u zadnjih godinu dana nije uspela da organizuje uspešno putovanje. Prvo joj je propao put na Islandu, a sada i na Kopaoniku. Oboje su samo želeli da dožive jednu avanturu, a nisu ni sami očekivali šta će im se sve desiti. Kojemu se krećemo polako. Neću da kuglam vama na početku, ali išli smo u shopping da ja kupim trenerku sebi, pošto nemam trenerke. Crho sam. Da li ću da izdržim ovih 4-5 dana, već koliko idemo. Ovo je treba bude jednostavna avantura. Pogledajte ovog spremnog momka. Evo, spakovali smo se ovih mjesec dana što sam bio u stanu. Više sam živeo, kako kažem, u virtualnom svijetu nego ono stvarno. Preko dana bi ili gledao serije, filmove ili igrao igrice. Znači, moj stvaran život je bio samo ono hrana, WC, kupanje i spavanje, to je to. I toliko mi je drago što ću nešto doživjeti stvarno. Znači, 2020. godinu obelažio COVID i mnoge ljude je to pogodilo na različite načine, što znači posla i svega. Ljudi koji vole putovanja, njih je to pogodilo zašto nije mogla se putovati, mene posebno. Ja sam planirala cijele godine da putujemo, nismo mogli. I zato mi je jako bitno ovo putovanje, da se održi, znači da odemo i da sve uradimo kao što smo hteli, da se vratimo, jer to će označavati kao evo, uspjeli smo da putujemo negdje. Baš zbog toga što za vrijeme nismo imali mnogo uspeha, odlučili smo da cilj bude veoma jednostavan. Odemo na najveću gondolu na cijelom svijetu koja je srećom u Srbiji i provozamo se. To je to, jedini cilj. Ako to ne uspemo, ja ne znam. Njihove ambicije su bile jednostavne, ali ova avantura je imala svoj plan. Šta se dešava? Dario, zaustavi kola, policija je. Ali polako, ima vremena. Doćemo i do te situacije. Siguran sam da je ona strana sa off-brand Luigi Marijom bila malo čudna. Da smo zakopamo neke random stvari koje nama imaju značenja. Evo, potpisali smo ih sve. DIG, najgori potpis ikada. Fore, želimo da zakopamo stvari. Čisto ako je neko onako fan i ako se nekome baš svidi ovaj film, da može to da iskopa sam i da ima kao neki suvenir iz filma. Kako se znate gdje je? Mora pogledi iz klipa i snimit ćemo gdje se šta nalazi. Znači, no, dobro to vrati tu kockicu kao. Plus, svaki predmet ima određeno značenje. Super Mario propali predstavlja
video igrice i kako idemo iz virtualnog sveta, a kompas predstavlja putovanje. To je bila godcina ideja. Znači, jel znaju li da je ovo parking kod ekstra centra? Dođe ljudi, raskopaju ceo parking. Treća, 1, 2, 3, nemojte kopati ceo parking. Kad izbacimo film, posle nedelju dana idemo prvom da nađemo sve stvari. Može, noć. Nepoznata situacija. Zanimljiv naslov poglavlja. Totalno me podsjeća na moj prvi put kada sam vozio rally. Koliko god da sam trenirao na računaru, uživo je skroz drugačije. Brzina, koncentracija, buka, adrenalin te puca. Dok si u autu, shvataš da svaka tvoja greška može da te košta života. Poginuću mi, ja kad kažem poginuću. Ako ja vozim, poginuću. Ljudi, godi se tripuje zato što ovo će biti njen najduži put, u smislu i vreme se koliko će voziti, a i kilometraži. I tada ide i po autoputu, da ide i po brdima, planinama. Kao i ja 2015. na Evropskom prvenstvu u Švajcarskoj, Goca je imala ozbiljan vozački izazov. S obzirom da je Dario povredio nogu, ona će morati da bude glavni šofer. Dozvoljeno je 120 godina. Zašto ide 68 na sat? Niko ne ide 120. Svi ti idu 120, obilazite. Aj prvo ideš 120. Ne, ja smijem da idem. Ajde. Mogu na... Ajde, ovo je epska avantura. Oh my god, Goca ide u levu traku. I super za puls. Jeste, da. Uim se. Oh my god, 100 na sat. 104. Oh my god. 110. Ah! Goca ide 122. Alo, prekoračila si brzinu. Šta žuriš? Gde žuriš? Zašto staješ na pumpu, Goca? Pumpa. Ja vozim dalje. Promena plana. Znaš, toliko ja vozim, stićemo preko sutra. E, idem u rikverc. Nisi ruču pa auto. Ovo će čudno zvučati, ali ja razumem Gocu. Iako sam sada profesionalni vozač, najveći strah koji sam morao da prevaziđem jeste bila vožnja po autoputu. Ali korak po korak i tu završiš. Odlično smo započeli ovaj put s ovim autom. Znate da ovaj auto crkava, crkva već 10 puta na ovom kanalu. Upravo smo skontali da nam ne radi sijalica. Koji crkva, ova ili ova? Ova. Sigurno? Da, pa nije ništa svetlo. Ovo definitivno ovo. Da. Nemoj da zamenimo sijalicu koja radi. Definitivno. Kakav si ti muškarac? Inženjer u duši. Nice. Kakav si ti muškarac? Kako ovo ide dobro? Nije dobro. Goca, rekla si mi pogrešno. Bacio sam sijalicu koja radi u smeće. I lepo te pitam koja je sijalica. Ja se svećemo dve nove, ajde. Kakav sam muškarac, kakav si ti mozak. Ti nisi gledao? Pa ti si izašao da vidiš, brate. Ja, pa... Stagora, ovo je mnogo teže da se menja. Pa šta da ti radim? Izvadio sam sijalicu, god sad što je kupio drugo. Ja kao, ajde, čekam da kao malo naduvam gume, čisto radi reda. Ne valjam kompresor, izdubao sam svoju gumu. Ubit ću se, gledaj, izduva nam je guma. Kad priključim kompresor, on duva, čujete? Znači zašto stoje X-evi ovi? Zbog ovo. Stoje zašto ovo ne radi. Ja izduvao gumu. Dario! Diraj. To nisu naši svi problemi s kolima. Tek smo počeli. Voz izgleda ovako sitno, ali ima baš jaku rupu. I polomila sam ovo. Uspela da odbali ceo ovaj andorak. Ne znam kako. Nema vremena da idemo kod majstora, pa ćemo nešto skrpimo. Znači imam osjeća ćemo napraviti već problem nek što jeste. A ja isto mislim. Molim vas, nikad nemojte ništa popravljati na kolima sa super lepom. Dobro, sad izgleda samo očajno. Ja mislim da put tek sada zvanično počinje. Tek sada, znači nismo izašli iz Beograda, imam tamo na oplata rampa. Koliko sati? 12! Oh my god, nama je plan bio da budemo na sljedećoj lokaciji u 8 ujutro. 4 sata. Kasnim. Kako, brate? Ne možemo se odlučimo ko će puštati muziku, pa neka sudbina odluči. Stani, ja znam koju ću stranu, hoću ovdje malo crvenu. Letiš sam uzeo ljudi novčić. To je onaj...
kraj sveta, 2012. Maja Inke. Nisu oni samo smak sveta, oni cijel civilizacija. A, no. Moram da uvrti ovako. Ne! Idemo na ono da probamo najbolji sendvič na najboljem mjestu. A prvo imamo carsku platu. Oh my god. Ovo se igrao pomalo. Tu si igrala kao mala. Tu smo se okupavali stvari. A što je neki centar grada u Rimu bio? To je ostatak Rimskog carstva, a inače ceo Sirmium je ispod cijele Mitrovice, ovo još ima mapa. Wow, znači tako izgleda grada. Tako izgleda, to je palata ovo sredinje. Mi se nalazimo ovdje, da? Znači ti si ovdje blejala kao klinka. Ono sam trčao, pokažem. Wow, bro. A ovi mozaici, to su od njih ostale, razumeš, od Rimljana. Oni su tako razumeli. Kako tako porasla Mitrovica? Pa zato što vremenom se tu ovaj pjesak i zemlja su se nanosili, vetrovi da nanosili i sad je to na nekih ispod, možda, evo viš koliko ima, 3-4 metra. Šta Mitrovica stalno raste? Kako ti nismo rasli leko kasi? Ovo je ljudi bilo davno, bilo pre 2000 godina, ono kad se boli mačevima, brate. Znači ovdje su živjeli ljudi koji su tad imali najviše para. No. Realno naš stan bolji, brate. Moje mišljenje o palati. Cringe. Are you not entertained? Buraz, oni nisu imali mikrotalasne. I ovak ljudi komentarišem da ti neki najveći carevi sa najvišim parama i svim zezancijama, oni žive bolje od nas. Znači mi imamo, brate, mikrotalasne. Mi imamo internet, telefon, kola. Znate koliko mi svi bolje živimo od njih? Ali dobro izgledala palata prije. Oh my god, povlačim sve što sam rekao za mikrotalasno. Hoću da živim tu. Gota sekunda da ovo najlepše mjesto u Mitrovici. Jeste, kad je zalazak sunca, gledaj tamo, tamo ti skreće sala. Nice. Sad vi zamislite da je ovo jako lijepo. Jedemo indeks iz, kako se kada zove? Indeks u Mitrovici. Indeks u Mitrovici. Pogledajte, ja sam uzao ovaj kraljevski ćup. Gota tvrde da je ovo najbolji sendvič na cijelom svijetu. Izgleda zanimljivo. Za Konstantina. Teško piti iz ovoga. Kako su kralje pili kolu? Ne znam. Od 1 do 10? 8. Meni se baš svidio. 8,5 mene dobija. Ovo ćemo sakaj u Mitrovici. Ovo je simbol. Ovo je miris iz auta koji je skoro potrošen. I simbol je toga naše molitve da auto ne crkne, da ništa ne fali auto više. I ovo nećemo zakopati, nego ćemo sakrimo. Ljudi, ako nađete, tagujte me na Instagramu. Ali postovajte na story, zašto sam jako uzbuđen. Mrzli smo se pored rijeke, brate. Prsti mi crveni, brate. Pazi, pazi. Neću ih udarit, brate. Trči, ne ulazi kola. Moje kolno. Stigli smo ljudi u Čačak. Goci je neki stigao paket u Čačak. Vaš paket se nalazi po kutomatu broja 434. Šta radi? Zaglavila je se kutija. Uć, pokidala sam ovaj papir. Wow! Brijač za guzu! Ako sećate serijala 7 dana u kolima, spali smo na ovoj pumpi, brate. Tu skroz u ćošku smo spavali i bojali smo da nas neko neće opljačkati. Da. Mislim da je ovaj golf bio i tam parkiran. Sveć kad spominjemo taj serijal od 7 dana smo bili živi u kolima, tada smo komentarisali Đak pljeskavicu, koja je najbolja pljeskavica ikada. Ja i dalje mislim da je to jedna od najboljih pljeskavica, međutim, Đak se probio sa nekom famoznom piletinom koja se zove pilište. Piliste, piletinu. Da. Znači unutra ima i sira i nema čega nema, odlično je, znači, odlično. Odlično. Znači Đak dominira u Čačku. Ne da još jedan zalazi, ne mogu brati mu. Što najgore, niko od nas nije bio glavan. Sljedeća stvar koju zakopavamo je ovo drvo, fake. Sve prethodne stvari su imale neku priču. Ovo nema nikog smisla, kao što ni život nema nikog smisla. Ovo si ga vrati, kao što ni život nema nikog. I neko od nas dvoje će da zakopa to u centru. A, crveno, crveno, crveno. I dalje isto ostaješ? Da. Nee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 
Thank you.
Evo ga Dario kreće. Ljudi ga gledaju, znači, oh my god, svi ga gledaju, on je na sred centra. Ljudi upravo stoji za mene i komentarišu što on radi, što on radi. Gledaj kako je zakupao. Oooo. Oh. Biš. Bio si brz. Ah, oh, moje kolono, brad. Ti si trčao. Prvi put posle mesec dana. Da. Nećemo tu ništa snimati, a ako vas zanimaju snimci iz Užica, imate ceo serijal na mom kanalu koji se zove Družice, od nekoliko epizoda. Brutalno ne preporučujem ga. Da već kad sam u Užicama, ne sam da propustim šuljagu. Ako nikada niste jeli komplet lepenju u Užicu, dodajte na svoju bucket listu, pogledajte. Aj daj hladno, molim te malo, lik ima da se umre. Kako se sjaj. Gledaj ga što gleda, lik, gledaj ga. Gledaj, probutuj, brad. Hlad, diši. Oma, ja vam se kao Pokemon transformiše su sljedeće, nema hlada. Ljubo, maš lijepo. Znam si, imaš kjera koji samo jede komplet lepinje. Bože, šta bi to bilo? Oh. Napravim jedan ako bude lijep. Aj, joj. Imamo vode? Nijem. Aj, joj. Urrrr. Ajde, trnu mi zubi, brad. Šta je bilo? Pazuje da ne može biti. Ne može da moj sine. Ima, brat. Ne, da ne možemo ovdje da pijem. Znam, brat. Gle mi je Užicu, brate, svi ljudi šedije po putu, nije nam jasno ništa. A nije bilo obeleženo da ne smije sviđa? Nije ništa bilo, pa to je sad tek verovatno. Mene blice ili? Blice? Ne znam da li mene blice. Šta se dešava, brat? Pa buraz. Ja nešto smetim, brat. I oni hoće da prođu. Ne, ne. Šta je, jesi nepolicija? Drži, drži. Vi ste nepolicija? Ne znam šta hoće. Evo iza nas policija. Zaustavili smo se. Pojao ja komplet lepinju, ukcali mi Zlatibor i vozio po navigaciji. Samo odjednom pojave se ljudi na ulici. Produžili mi pravo, oni za nas, kao dobro večer, Pet hiljada kazna, to je neka pešačka zona od 6 sati, ali je stigli gde tablu. Mo nigde, brate, samo odjednom se ljudi pojavili, to nigde, to. Brad. Ništa, brate. Ljud sam jako na Užice, ali ću oprostiti samo zbog Miloša. Ali ima jedna komada koju uvek savršeno izvrši, to je donesi. Jedno donese neku njegovu igračku, sad smo u hotelu, nema nijedne igračke nigde. Pa, donesi. Denisi, hlad, Denisi! Ajde, Denisi! Denisi! Tamo uradimo room tour dok ono se stvari. Denisi, hlad! Denisi! Ajde, Denisi! Denisi, hlad! Nice! Kako se to otvara? Kuhinja. I terasa je dobra, solidna. Relativno je blizu centra. Imamo ljudi problem. Ovo poglavlje se zove adaptacija. Mi se ništa nismo adaptirali. U svakom dobrom filmu, glavni akteri, glumci, šta god, heroji priče, imaju neki veliki problem koji moraju da prevaziđu. To čini dobar film. Moj gocin problem je to što nemamo problema. Mi se idemo bukno da nađemo problem. Znači nam treba sad nešto teško što će nas izazove, nešto što će da nas promeni kao ličnosti. Nešto za šta ćemo morati da se žrtvujemo da bi uspeli izašli iz toga kao nove osobe. Verovatno razmišljate o sebe, svi će koji si idiot, otišao si na putovanje, uživaj sa svojom devojkom, ko šiša klip i priču, ne. Ja bih sve dao za dobru priču. I nama trenutno treba problem. Jel imaš neki problema? Ajme se potuć s nekim. Ugarao sam desnu nogu. Aaaa, šepam na dve noge. Aj, mi nemamo problem, ali Zlatibor ima jedan problem, to su reklame. Bukvalno u centru, gdje god se okreneš, reklama. Reklama na toj zgradi, dve, ovdje tri. Dum, reklama, gore, reklama. Još jedna tu reklama, iza su reklame i čak imaš reklami na podu. Reklame koje možeš da gaziš. Izvuko se hlad. Oh my god, imamo problem, skoro smo izgubili psa. Brzo gotov, umreće nam pas bez povodca. Oh my god, ozbiljan problem. Lijepo je, ovo je stvarno lijepo. Iako nisu imali problem i prepreku, imali su jedno drugo. Srce im je bilo puno. Morao je da joj kaže, volim te do neba i nazad. Legli su da spavaju bez problema. Ne radi. A?
sam zbunjen, bukvalno sam juče gledao snimke, ono story ljudi kako se vozaju. Sam mi već ništa nije jasno. Možda smo došli ranije? Gledaj šta piše. Zbog planiranog mesečnog održavanja Gold Gondola neće raditi u srijedu 3. februara 2021. godine. Koji dan? Danas. 3. februar, ne! Mi smo već otkazali hotel, ne! Sad moramo promijeniti sve planove. Šta ćemo sad raditi ceo dan? Tako razglavio. Valjali smo te s konjima, haha. Ček. Pre nego što nastavimo dalje sa pričom, moram da iskomentarišem njegovu vožnju. Znači, ne mogu da verujem, vozi tog bagija kao da je autić na sudaranje. Drži volan kao da ide po leba u prodavnicu. Nego da se vratimo na priču. Goca i Dario su hteli da proslave sa najskupljim sokom na Zlatiboru. Samo mi nije jasno, šta slave kad tako vozi? Dobar je. Užasan je. Najgori sok koji se popio u životu. Vidim sad za te barijeli filetinu. Brutalna je. A da, Sakli i Naca su se verili. E, to je dobar povod za slavlje. Ovo je prvi put da piješ malino kao veran čovjek. Tako je. Dobar. Kiselo je. Gadno, brate, luk sporadajza. Majke mi treba. Samo malina, voda i šećer. Dodajmo šećera. I dalje gadno. Okay, 4 soka, 1700 dinara. Da smo bleli 3 sata sa Sakijem i Nacom. Super nam je trošenje ovog dana, trošenje vremena. Kao što vidite ljudi, imamo jedan problem. Hlad nema igračku i mora se igra s mojim čarapama. Ja sam spreman da osvojim njegovu igračku. Neću da je kupim, želim da je osvojim. Jedan men da 5 strelica, moram da probušim 3 balona i dobijem plišanu igračku. Bacim jednu, promašim. Bacim drugu, pogodak. Treću bacim, pogodim balon, ali se odbija strelica, ne probušim balon. Mislim da sam probušio sam možda još jedan balon i ostao sam sve promašio, ali naš dva sam samo probušio, ne mogu da dobijem plišanu igraču. I onda meni daje jednu strelicu kao pokušaj još jednom s jednom. Ne. I promašim i s tom. Ja sam jako tužan, brate. Ajde, viruj odavde, reko. Bito je da si se trudio i... Uaa, wow, to je dobro slad. Ja, a, šta je ovo hlad? Ko je ovo? Ti mislim da mu se sviđa. Ova igračka je bila pun pogodak. Pusti, pusti mi to. Pusti konja. Kako se zove onaj konj? Pusti riđeg.
Puštaj riđeg, bre! Puštaj riđeg! Plan je bio da odemo u 8 sati, budemo prvi na žičari. I mi smo spavali. Saki i Naca nisu htjeli da ustanu u 8, nego su ustali. Nisu uopšte planirali da ustanu u 8, nego su ustali zbog nas u 8, idemo na žičaru. Mi spavali. Oni je otišli bez nas do tornika. Najsmešnija stvar. Naca se boji da se vrati. I oni ne boju tamo nikako, nikam način se vrati nas dosim sa žičarom. I sad god se ja idemo po njih kolima da bi ih vratili vamo. Da bi mi žičarom išli tamo i vratili se nas. Hladi ima ozbiljan problem kao i uvijek. Ja im uradim onu folu kad zoveš psa, ne gledaš u njega. Hlad, hlad, dođi vam, hlad. Hlad, dođi, hlad. Dođi, hlad. Hlad, dođi, hlad, dođi vam. Dođi, hlad. Dođi, dođi hlad, ajde dođi vam, hlad, gdje si ti hlad, bomi dog, probudi me lik u 4 gute, zašto je povraćaj, zato što je puno ja plastike i čaj, nemoj jest plastiku, brate, se očujem, u 4 gute, A mi smo vesti u pokoju. A, mi će, brate, tu smo bukvalo. Nemoj se dođi, tato Peter tu ili barade u lokalu, ne možeš dođi sigurno, tamo gondola moge. Aj, pitaj Nacu, da li gori sok ili gondola? Gondola je gore, kažem da, sok je biznes. Pa ništa, ajde onda ovaj, evo mi se okrećemo. Ne možemo doći gore kolima, tako da smo bez veze krenuli. See the crystal raindrops fall and the beauty of it all. It's when the sun comes shining through. Krećemo. Oooo, Bog da oko, nas na roller coasteru čovječ. Je drago bi što smo sami. Bolje je, brate. I wanna spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us, just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us, you and I. Da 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 da. Šta mi što mogu još jednom? Ne. 20 km na sat ide, 21, 22. Jel on može zaljulja, brate? Nemoj, Dario! Dario! Jesi Ljulja? Ljulja se, nemoj, vrati se! Si normalno, jako ti si težak od džavo, gledaj, sad si zaljuljao. Ti nisi normalno, gledaj, brate, nemoj. Pa nije što to 50 metara šumajt, ako padeš 50 metara. Ovo ću umreć. Iz tvojih 130 kg, brate. Molim, smršao sam 4 kg. Zabranjen ustaje, ti su ustaje. 20 minuta trajala, 25 minuta trajala vožnja u gondoli. Ja pričali smo svema i svačama, došli smo nekako na temu mrvca. Znači imali smo plan nešto da zakopamo drugo na vrhu planine. I kako sam počeo pričamo o njemu, nekako hteli smo da ovaj put na neki način njemu posvetimo. Da. Zašto on nigde nije putao s nama. To bio moj prvi pas, baš ono da je moj pas. Dario mi ga je kupio. I baš nas je rano nas je napustio, a nismo stigli da radimo stvari koje smo želeli da radimo sa njim. Da on doživi te stvari. Mislim, mi sad imamo psa, ono, hlade, sve to super. Ali mrvac i mrvac. Ne znam što bi rekao. Ja sam njim najviše volala od svih kerova. To kako me je najviše volala od svih. Neću više da snimam. Ajde. A ja ti, ja se raspakam. You're probably with that blonde girl who always made me doubt. She's so much older than me. She
with everything I'm insecure about. Today I drove through the suburbs. How could I ever love someone else? Stigli smo u Novi Sad, sad idemo na jedno jako bitno mesto, ali pre tog mesta na jedno još bitnije mesto da jedemo. Ali nećemo da jedemo Maja Index, jer uvek jedemo Maja Index, otkad ja znam da sebe iza Novi Sad, uvek jedemo Maja Index. Da spraviš slavu, brate, si ima napiš Index Maja. Sad ćemo da nađemo neki drugi sandvič. A da je dobro. I ja konta da pitamo lokalci, nekog iz Novog Sada. Možeš, ajde. Ej, izvini, jedno pitanje. Ćao. Ćao. Ćao, ćao. E, pa to sam ja. Baš je mali ovaj svet. Gde je najbolji sandvič u Novom Sadu? Najbolji neko sandvič? Indeks šestica kod riblje pijace. To. Odmah vamo malo niže. Znači oško. Indeks s biftekom. Buras, šta je ovo? Nikad nisam jela indeks sa biftekom. Buras, da li zna da postoji, brad. Fali mi Novi Sad. Ćuti Google dok otvaram dušu. Znači ja u Novom Sadu imam toliko lijepih sećanja. Toliko divnih stvari mi se desilo. Ja sam u Novom Sadu postao čovjek. Ketchup, majonez i krastavac. Ti nemaš krastavac. Krastavac mi stavila? Da. Što si stavila krastavce? Zašto si stavila krastavce? Volim, obožavam krastavce. Krastavci su samo imaju jak ukus. Nemaju, ali... Imaju, prejaki su. Krastavci. Krastavci previše dominiraju, kontaš. Kupim tu savršen indeks. Jedan krastavca, razumeš. Moćni znam. Gata nam! Dario! Daj mi! Dobar, ali je jak, bret. Udara glavu ko šampanjac. Sada sam tu negde sam bio. Tu sam negde bio klečal, dobro? Šta si tad mislio meni? Da sam budala, a? Da. Samo nju. Cringy šolja. Zašto šolja? Gledaj sad ovaj skill. Dario! Uspio si? Sa nekim kamenčićem može da se skine. Zašto smo sakrili šolju? Zato što ta šolja predstavlja čaj. Znači predstavlja naš prvi date. Otišli smo prvi date u kafić na čaj i ja nisam imao para. I Goca bukvalno na prvom dejtu platila meni piće. I ja sam želao da eto ovo putovanje, ovaj put se završi time kako je sve počelo. Ja i Goca idemo sad na čaj. Stvarno idemo? Idemo na čaj i znači kako smo sve započeli, tako ćemo sada i završiti. Ja sam Gordana Drinić i pre nego što umrem želim da živim. Ja sam Dario Kesar i pre nego što umrem želim da cenim svaki trenutak. Još u srednjoj školi sam naučila definiciju zdravlja koja glasi: zdravlje je stanje potpunog fizičkog, duševnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsustvo bolesti i oronulosti. Sigurno ste često čuli kako ljudi kažu, ma bitno je samo da si ti živ i zdrav i ništa drugo ti ne treba u životu. Ja se ne slažem s tim. Mislim da onaj drugi deo definicije, a ne samo odsustvo bolesti i oronulosti, je jednako bitan. I zato pre nego što umrem želim da živim, želim da radim što mi se radi, želim da putujem gdje god mi se putuje, želim da spavam kad mi se spava i da želim da pomazim bar po jednog psa u svakoj državi. Uvijek imam potrebu da budem bolji, uvijek želim još. Iako to nije loša stvar, nekada zaboravim da cijenim ovo što imam. I zato hoću da u svemu nađem svetlo, a kada je mrak i ne mogu da nađem nijedan zrak, ja ću biti to svetlo. Nice. Jutro se rimovalo, jel? No. Čekaj sad, završio se film i mene niko nije pitao šta bi uradio pre nego što umrem. Znaš šta, ja kao narator mogu da radim šta hoću. I zato ja, Aleksandar Roman, pre nego što umrem želim da... Those rainbows in my mind when I think
Neko je kopao. Just the two of us. Nije ovoga, bre. Neko uzu su primarije. Zavis nekih kjera iz kopa. Ne bi me čudilo, bre. Da, ne bi me čudilo. Promijenili smo vozilo, sad smo na hladu. Ajde sigramo.